gajim bikove i meni je bitno da obezbedim stabilnu proizvodnju hrane svake godine. Zato sam se odlučio za hibride Syngentine, koristim najviše Sikoro i Pako. Neko kaže da je Pako možda starije generacije, ali ja sam jako zadovoljan, on je stabilan prinos, ima uvek i u suši i u kišovitoj godini. U 2012. godini, kada je bila sušna godina, u istoj parceli od 25 hektara imali smo 8 hektara Paka i s njim smo imali skoro duplo veći prinos od odličnih hibrida. Izuzetno je dobro rodio. U većini slučajeva ima i po dva klipa, i to prava dva klipa koja su baš onako potpuna i cela. Na vetru su otporni, ne padaju, ne polegaju, visoki su, čvrsti, lepo se beru i beračem, da kažem, ne lome se, ispada klip. Rano otpuštaju vlagu, stabilan je prinos, tako da se sve više ljudi ovde u selu odlučuju za te hibride. Ti ratari znaju da je Syngenta mnogo više od imena za pouzdanu genetiku. Ona je zapravo kompletna tehnologija proizvodnje kukuruza. Odlučila sam se za Gardoprim. To je malo skuplja kombinacija, ali bez obzira. Jednostavno znači eliminiše sve korove koji mogu da se dese. Čista njiva znači dobar usev. Biljka može normalno da se razvija i da da ono što treba da da.